Ne mogu da verujem da ovo nikad nisam probala. Fantastično je. Ako misliš da je vožnja rolera na dve noge fantastična, gledaj ovo. Sju, to je neverovatno. Postoji li nešto što ne umeš? A, možeš i ti to. Samo podigni nogu. Ne bih rekla. Ti se baviš sportom, a ja dizajnom, zar ne? Nogu. Sad. Wow! Gledaj, Sju! Uspela sam! Jao, meni, jesi li dobro? Da, mislim da jesam. A ti? Da. Ti si baš dobar. Ha? Rekoh... mnogo mi je žao što sam te oborila. Ne brini za to, ali mogu li da dobijem svoj skateboard? Izvoli. Hvala. Blight. Hvala ti, Blight. Pa, vidimo se. Čekaj, ispali su ti ključevi. Ako razmišljaš o stvarima koje voliš, sve ti se ostvari. Kad nađeš tajno mesto na kom si srećan, da budeš samo ti. Da mi budemo, da, što želimo, da, u prodavnici najmanjih ljubimaca. Da budemo, da, što želimo, da, u prodavnici najmanjih ljubimaca. Prodavnica najmanjih ljubimaca. Blajtina simpatija. 7. Greška. 22. Ni blizu. 103. Ej, trojka, postajem bolji. Ovo je užasno. Sunile, imam veliki problem sa odećom. Ne znam o čemu pričaš, Zoji. Nestala mi je beretka. O tome ti pričam. Prosto je nestala, isparila, dobila noge. Nestala, tužo, nestala. Ti to ozbiljno? 100%. Dobro. Vidi, Zoji, mnogo sam zauzet vežbanjem proročkih moći. To je to! Sunile, možeš da upotrebiš vidovnjačke sposobnosti da pronađem beretku? Da, nisam ja slučajno sada žrtva skrivene kamere. E, sada ja ne znam o čemu ti pričaš. Pa, Zoji, tvoja beretka je... izgubljena! Ali ako zatvorimo oči i skoncentrišemo se, možda dobiješ viziju gde je. Dobro, u redu. Zoji, sada možeš da otvoriš oči. Moja beretka! Sunile, stvarno imaš vidovnjačke moći. Pa, u stvari, mogao sam da je vidim. Mogao si da je vidiš u svom umu. Imaš neverovatan dar. Društva, dođite! Sunil mi je pomoću vidovnjačkih moći našao beretku, zar to nije fantastično? Wow! Super! Kako je to uspeo? Zoji, istina je da... Istina je da imaš neverovatne veštine. Ti si čudo, Sunile. Zdravo svima. Šta je sa tobom? Ništa. Kad god kažeš ništa, uvijek je nešto. Dobro, jeste nešto. Slučajno sam naletila jednog dečka u parku, a kada je otišao, shvatila sam da su mu ključevi slatki. Primetila sam da su mu ključevi ispali, ali nisam mogla da ga slađem, nađem. I zato imam njegov slatkiš, ključ. Hej, zašto ne pitaš Sunila da ti pomogne? On može da nađe bilo šta, a verovatno i bilo koga. On je vidovit. Ti si vidovit, Sunile? To je super. Zoji preuveličava moj dar. Ne budi tako skroman. Upravo je našao moju beretku za samo 2 sekunde. Sigurno sam da lako može da nađe tvog dečka. To mi nije dečko. Ne znam ni kako se zove. Samo hoću da mu vratim ključeve. Ha, to mi nije dovoljno. Voleo bih da sam pomogao. Ko hoće da navali na hranu sa mnom? Sunile, probaj svoje moći. Ne može da boli. Učini to za ljubav. Nisam zaljubljena. Pa, probat ću, ali molim te ne očekuj previše. Ne uspe svaki put. Samo je skroman. Napred, Sunile. Sunile! Vidim nešto. Šta? Ugao ulica Javorove i Glavne. To nije tako daleko odavde. Možda mogu da ga stignem. Čekaj, Blight. Nisam baš siguran da je tvoj dečko tamo. Prvo, to mi nije dečko. Drugo, imam poverenje u tebe, Sunile. Ako je taj ugao u tvojoj viziji, vredi proveriti. Mislim,
Moram tom jadnom dečku da vratim ključeve. Nisi valjda mislila da ideš bez mene? Moram da vidim kako će ispasti. Onda idemo. Moje vidovnjačke moći mi kažu da ovo možda i ne ispadne baš najbolje. Uzbudljive vesti, dušice. Danas imamo novog posetioca. Ola, ola, a! Nemam pojma šta si rekao. No hablo español. Dušice. Zdravo, ja sam Russell, a ovo su Penny Link, Pepper i Minka i... Ja sam Winnie. Ču-ču-ča, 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 igrač po struci. Bo, znači to se tako zove. A ja sam mislio da si uganuo nogu. Igranje se izgleda razlikuje tamo odakle sam ja. A odakle si ti? Ne znaš? Baš čudno. Mene prepoznaju u celom svetu po hrabrosti i dobrom izgledu. Ja sam niko drugi do Esteban Banderas, legendarni kolumbijski papagaj. Da li je to trebalo da mi bude poznato, pošto nije? A, neverovatno. Možda ste prezauzeti gledanjem guštera koji igra da bi čuli kako sam postao legenda. Pa, onda možeš da nas prosvetliš, Steffi. Nije lako pričati ovu priču iznova, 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 ali pošto insistirate, evo je. Rođen sam u gustoj tropskoj šumi Amazona i živeo sam na obodu jednog srećnog sela. Bio je to dobar, miran život. Nisam imao pojma da se sprema opasnost. Grupa divnih bandita je napala selo. Čak je i naš šerif bio bespomoćan protiv njih. Ali postojao je hrabri, zgodni mladi papagaj koji je imao hrabrosti da im se suprotstavi. Ne možete da me uhvatite. Vi ste prespori i lenji, a ja sam brz i lep. Vi ste samo grupa nespretnjakovića. Za Estebana! Ura za Estebana! Da, zaigrajmo u tu čast! Ako vam ne smeta, šerife, bolje da igru prepustite meni. Narode, idemo zumba! Zumba, zumba, ja-ja, zumba, zumba, ja-ja, zumba, zumba, ja-ja, zumba, zumba, ja-ja. Eto, si, ja sam heroj. Ne mogu da poreknem. Nakon što sam spasio selo, priča o mojoj hrabrosti se proširila po celoj Kolumbiji. Kao nekakav virus. Zato sam se toliko iznenadio što niste čuli za mene. E pa sada te znamo. Da, ja nema šanse da te uskoro zaboravim. Naravno da nećeš. Ne upoznaje se legenda svaki dan. Legenda, ha? To ćemo još da vidimo. Zoe, gledaj, mislim da je to on. Izvini. Ali mislim da sam našla tvoje ključe. Izvini, mislila sam da si neko drugi. A? Ko? Ne znam kako se zove, ali nosi istu takvu jaknu kao ti. Moraš da budeš deo moje skateboard ekipe da bi imao ovakvu jaknu. Pa, također sam primetila, nisam zurila ili tako nešto, jer stvarno nisam, da ima malecni ožiljak na... Na obrazu, da, to je Joe Sharp. Ima taj ožiljak od svojih akrobacija. Wow, pa da li znaš gde taj dečko sa ožiljkom, ovaj Josh, može biti? Taj mali zna samo dve stvari, a ako ne vozi skate, verovatno čita. Wow. Pogledaj u biblioteci. Hvala, dečko koji ličiš na Josha Sharpa. Blight, on voli da čita i ti voliš da čitaš. Vidiš kuda to vodi. Ako misliš do biblioteke gde nosimo ključeve, upravo si. Dobro, da vidimo šta se pojavljuje kada potražimo ovu legendu Estebana. Nema nađenih rezultata. Ha, tako sam i mislio. Ko hoće da čuje kako sam se jednom rvao sa krokodilom?
Zvuči baš opasno. Aha, opasni mi je srednje nombre. Opasni mi je i prezime. A i nadimak. Aha, znači prijatelji te zovu Esteban opasni, opasni, opasni. Si? Pa, Esteban je opasni, opasni, opasni. Pre nego što nas bombarduješ novim avanturama, možemo li da porazgovaramo na samo? Pa šta mogu da učinim za tebe, moj nespretni druže? Potražio sam te u onom električnom uređaju i nema ni jedna jedina priča o papagaju koji je spasao neko kolumbijsko selo. Sve si izmislio. A, možda sam preoveličao, malo. Znaš, zbog dramskog efekta, kome to škodi? Škodi? Što lažeš moje prijatelje, ali nećeš više. Hej, društvo, okupite se, imam nešto da vam kažem. O čemu se radi, Vini? Društvo, Blight je u nevolji. Zašto misliš da je u nevolji? Si, reci nam sve, za početak. Ko je ta Blight? Blight je naša drugarica. Morala je da ode da vrati nešto što je našla, ali imam jako osjećaj da sam je možda poslao na pogrešno mesto i da se sada izgubila. Izgubila? O ne! Moramo da je tražimo. Ali gde da tražimo? Sumile, upotrebi moći da vidimo gde je. Da, uradi ono tvoje. Pa, šta vidiš? Javlja mi se nešto mutno je... veliki lav. Tako je, tu je veliki lav. A lav? O ne, Blight je u nevolji. Gde u sred grada da nađemo lava? Uz obrtu. Brzo, moramo da spasimo Blight od opasnog lava. Kasnije ću se pozabaviti s tobom. Gledaj, Zoe, eno ga! Zabranjen pristup životinjama. Kako uvredljivo! Zoe, sakri se! U redu! Idem, idem. Zoe, moraš da budeš tiša. Videla sam ga! Eno ga tamo! Eno ga tamo! Pa, sada samo još treba da čekam da izađe. Možeš i da mi doneseš nešto da popijem. Osušilo mi se grlo od keftanja. Zar ne može da sačeka? Molim te, radi se o mom glasu za pevanje. O ne, on odlazi! Ostani na istom mestu makar minut! Čekaj, vrati se! Pa, tu smo. A idem ja prvi. Zabranjeno za životinje? Kakva uvreda! A pretpostavljam da su na buvljaku zabranjene buve. Ma daj! Čekajte! Imam još jednu viziju. Vidim... Činiju? Činiju! Kakav činiju? Činiju salate? Činiju žitarica? Činiju sladoleda? Činiju sladoleda? Sigurno velike kugle. Naravno! To je Blightina omiljena sladoleđenica. Sigurno je tamo. Pa, ne znam... Idemo! Joše! Šta to? Izgleda da je skateboard jedini način da dođemo do Joša. Ne može puno da se razlika od rolera, zar ne? Meni je i jedno i drugo ludo. Mogu li da pozajmim tvoj skateboard? Nema problema. Pa, da probamo. Blight, prestani sa tim!
i to puno činija. Tako sam zbunjen. Nisam poslao samo Blight na pogrešno mesto, već i nas. Ma nema veze. Ma hajde, Sunjela, nemoj da budeš takav prema sebi. Nijedan vidovnjak ne može stalno da pogađa. Moraš opet da probaš, mi amigo. Šta bi bilo da sam ja odustao od onih kolumbijskih seljena? Opet počinje. Hej, životinje, me zabranjen pristup! Koja uvreda? O ne, ne opet! Da li ikad miruje? Blight, da nije dosta za danas? Nisam sve ovo prošla da bih sad odustala. Ljubav navodi ljude na čudne stvari. Nisam zaljubljena, samo vraćam ključeve. O, znam gdje treba da idemo, na drugu stranu. Josh, napokon. Ova grupa je odlična. Muzika je u meni! Zoe, vrati se! Muzika svira, publika ljulja se, u ritmu diše se, žurka je glasnija, jer ja sam Zoe i ja ću da pevam, jer imam nešto da kažem. Izvini, Joše. Ej, ti si ona devojčica od jutros. Da, ja sam. Ispali su ti ključevi, pa ti ih vraćam. Wow, kako si me našla? Vidovita sam. Neverovatno, pa, hvala. Zaljubljena sam, zaljubljena sam. Imam muziku u srcu, ritam telom. Zaljubljena sam, zaljubljena sam. Kad pevam o tom, u glavu ritam mi udara. Jesi li siguran da je Blight tu, Sunile? Potpuno sam siguran. A opet toliko puta sam pogrešio. Pogledajte! Koliko ljudi! Rekao si Sunilu da pokuša, a sada će nas izgaziti. Šta ćeš sada da uradiš? Opasni, opasni, opasni! Brzo, svi, uhvatite se sa Vinija! Jesi li me videla, Blight? Zar nisam bila sjajna? Bila si fantastična, Zoe. Jesi li našla Josha? Jesam. Dala sam mu ključeve, a on me je zagrlio. Kao u filmovima. Pa gde je sada? Ne znam. Izgleda da sam ga ovog puta izgubila zauvek. Imam neki osjećaj da ćeš ga videti još. Ne mogu da verujem da sam vas sve doveo u opasnost. Pravo vidovnjaku se to ne bi desilo. Sunile, prijatelju! Možeš da budeš pravi vidovnjak samo ako veruješ u sebe. A sada, skoncentriši se i probaj da nađeš Blight. Možda pomogne ako svi zatvorite oči i skoncentrišete se. Si, svi, zatvorite oči i skoncentrišite se. Znam gde je Blight! Blight! Društvo, šta radite gore na drvetu? Tražimo tebe. Na drvetu? Duga priča, ali Sunil upotrebio svoje moći da te nađemo. Jel to tačno, Sunile? Ma nije to ništa. Stvarno. Estebane, moram nešto da kažem. Da, dobro. Nisam spasio nikakvo selo i nisam legenda. I ne samo to, već mi ni srednje ime nije opasni, nego Marion. Ja samo dobro pričam priče, to je sve što znam. Molim te, Vini, nemoj to da otkriješ ostalima. Hej, hteo sam upravo da kažem da se divim tome što si učinio. Sve si nas spasao od gaženja. Stvarno jesi hrabar, papagaj. Muchas gracias, mi amigo. Nema na čemu, amigo. A ja sam li ti pričao ono kada sam spasio celo selo od najeste gladnih jazavaca? Nemoj da preteruješ, Marione. Blight, moram nešto da ti priznam. Nisam te stvarno našao pomoću vidovnjačkih moći. Samo sam otvorio oči i bila si tu. Mislim da nemam stvarno vidovnjačke moći. O, nisam baš sigurna, Sunile. Doveo si ostale do parka gde sam ja bila,
To je sigurno zahtevalo bar malo vidovitosti. Da, izgleda da si u pravu. Ali ipak. Šta to? Sve je počelo kad sam te pogrešno poslao na ugao ulice Javorove i Glavne da nađeš dečaka koji nije bio tamo. Koji vidovnjak bi to uradio? Fantastični, gledaj! Video si pravog dečka i pravi ugao ulice. Samo si malo pogrešio vreme. E, brojevi mi nisu specijalnost. Uloge tumačili Sofija Juričan, Jelena Jovičić, Marijana Aranđelović, Milena Moravčević, Miloš Đuričić i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Maja Jankovski-Starčević. Songovi Dragana Micković.